strašne priče za plašljivu decu. Dobrodošli u strašne priče za plašljivu decu. Serijal poučnih priča za ljubitelje grozota. Tenkonogi ima novog ljubimca. Rekao sam mu da može da ga zadrži ako ume da se stara o njemu. Si dobar dečko, Tenkonogi. Baš si dobar pauk, Tenkonogi. Ne smiješ da pojedeš svog ljubimca. Nikad. Nije važno da li je ukusan. Preopterećeni stomak. Etel Repa je bila pohlepno dete kojem nikada nije bilo dosta hrane. Bila je veoma tužna jer imala samo jedna usta. Dvoja bi jela mnogo brže. Jednog Božića pročitala je da kompanija koja uzgaja stomake za godišnje takmičenje u Donjem Paklu postoji. Hoću još jedan stomak, rekla je. Daću mu ime i vodit ću ga svuda sa sobom, kako bih mogla da jedem dva puta više hrane nego sada. Ali zar stomak neće praviti nered po kući? Upitala je majka. Čuvat ću ga u kutiji. Možemo li znati šta jede? Pitao je otac. Te stomak, glupane. Jede sve osim pudinga i pirinča. A treba li mu mnogo pažnje? O, kako postavljate glupa pitanja. Svaki dan treba da ide u šetnju da se ne bi ugojio. Treba mu hrana i voda i treba mu ja. Dobro, to je malo nalik psu, zar ne? Ne, to je stomak. Ali ako će to da vas usreći, nazvaću ga Rover. Važi? Dobro, pozvaću farmu da mi pošalju jedan. Etel nije puno razmišljala pre nego što je kupila novog ljubimca. Kada je paket stigao, Etel nije htjela da čeka Božić, već ga je otvorila na licu mesta, u hodniku. Ubdaja! Pažnja, kiselina, stomačni sokovi peku. Vj. Od tog trenutka, Etel se manje sviđao njen novi stomak. Na Božić, stomak ljubimac se pokazao zadovoljavajućim. Zar nisu slatki, kao da ima ljubimca. U 5 sati otečeni stomak se probudio i zatrubio u Etelino lice. Mislim da želi da izađe u baštu, reče gospođa Repa. I to hitno. Ti ga odvedi, ja sam umrna. Jadna Etelina majka. Ona je sama kuvala i spremala, a morala je sad i stomak da odvede u baštu, gdje je on obavljao svoje potrebe iza žbuna maline. Ostatak Božića, stomak je bio savršen ljubimac. Ali Etel je nervirala njegova neprekidna pažnja. Kada je tražila stomak, nije znala koliko mu je potrebno ljubavi i brige. Mislim da je sladak. Neka onda večera spava u tvom krevetu. Noćas nisam ni oka sklopila od krčanja, podrigivanja i buke koju je pravio. Pa trebala si o tome da razmišljaš pre nego što si nas natrala da te ga kupimo. Pa razmišljam o tome sada.
Volim da imam 2 stomaka kada sam gladna, ali ostatak vremena je pravi davež. Stomak je znao da nije poželjan. Te noći je Etel izbacila stomak napolje. Ujutro je bio smrznut. Treba da se ugreje. Reče gospođa Repa. Povedi ga na trčanje. No, zašto moram i ja? Stomak može i sam da trči. Etel je bila postiđena dok je vukla stomak po parku. Pokušala je da ga sakrije pod džemper, ali tako je izgledala debelo. Pretvarala se da je to balon, ali kiselina joj je curila niz lice. Jahala ga je kao gumenog konjića, ali on je prsnuo policajca u oko. Kada je došla kući, Etel je mrzela svoj stomak. Mrzela ga je jer je u svakom pogledu zavisio od nje. Narednog jutra stavila ga je u kesu. Sela u autobus koji išao na selo i bacila stomak na polje na kom su bile krave. Gde je Rover? Pitala je gospođa Repa uveče. Spremila sam njegovo omiljeno jelo. Mrtav je, slagala je Etel. Nemoj da mi pričaš o njemu. Ožalošćena sam. Ali stomak nije bio mrtav. Bio je gladan. Bio je željan hrane i osvete. Isprskao je preplašenu kravu svojim sokovima, a zatim ju je pojeo. A potom i sve njene drugarice. I sve ovce na sledećem polju. Kada je počistio farmu pilića i zološki vrt, stomak je bio visok 20 metara i još uvek je rastao. Postao je ogromna grudva. Grmeo je kao živi vulkan dok je natapao zemlju kišom stomačne kiseline. Upropastio je sve na svom putu. I išao je kući, kod Etel. Bio je na vestima u 6 časova. Stomak, ubica na slobodi! Molim, ne čujem te, krči mi stomak. Ovaj stomak je ljut, zaista je uznemiren. Premijer je konačno poslao vojnike. Ali stomak je isprskao tenkove kiselinom. Cevi su otpale. Ništa nije moglo da zaustavi Rovera. Sejao je smrt kiselinom širom centralne Engleske. Stao je tek kada je stigao do Etelinih vrata. Šta hoćeš, užasni stomaku? A da sam na tvom mestu, ne bih tako razgovarala sa njim. Mislim da je ljut. Ja sam njegova gospodarica. On radi ono što ja kažem. Više ne. Za Boga, mislim da hoće tebe, Etel. Zašto je tako uznemiren? Možda ima gasove, reče gospodin Repa. Požurio je u kuću da donese svoje tablete za varenje. Ali to nisu bili gasovi. Zapamtite, stomak traje čitav život, a ne samo za Božić. Tankonogi služi za zabavu, pa s njim možete da radite što god hoćete. Yeah.